slika. Ona ko te boli u zvijezda. Tri osobe te slikaju. To je slika. Treba, moj malo, ne vidi naš problem, ne vidi sve odjedno. To je trebalo. To je taj kontrast. Vidiš, to je fantastično. To je trebalo da bude. Da, kontrast je fenomenal. Vi kako je kuća strašno sama. Pa da, fiksiram sad. Da. A šta je meni, ja sad finansijim i uporedim fotografiju. Da, sa tim, da. Sa tim. To je fascinantno.